Svi znamo da su izbori, lokalni izbori, što je nama najbitnije za naše selo, 24. aprila, i sad, ispred tih lokalnih izbora, došla je koalicija za Pirot, kako sam rekao, vas i goste. Borni, dosta toga je urađeno, znači, selo doživljava. Prate, pošto imamo gošu, ne vede što čajno, odbornika vašeg i naravno sve vas koji ste došli. Naravno, mi nismo prvi put u Krupcu, niti zadnji, hvala Bogu. Je ovog prečistača da smo dočekali transparenti, zvižduci i to smo prošli. I želimo da uslove koje sadimo napravimo iste kao da. To je bio osnovni motiv što smo radili na realizaciju ovdje. Ali hoću da vam kažem da smo dosta resursa i opštinskih i republičkih ovdje usmerili. To je jedino selo koje ispunjava uslove za jednostavnog kraja.